Kikinska temperatura 6 stepeni u plusu, Dragane, 5. Normalno da u sred zime bude ladno. A smo mi nestrpljivi da dođe proleće, da dođe leto, pa moći ćemo malo. Valjda smo mi toliki bećari da možemo moliti fijakerom na 5 stepeni. Probat ćemo, da koštamo. Pa kako bude. Da koštamo mi, pa ajmo da probamo fijakerom, šta ćemo, pa da. Ajde, svi napred, tam. Hoćete mi prvi? Ajde, ja ću s ove strane. Da mi krenemo sad malo, da se kelimo po Kikindi. Ili po Kekendi, kako vi to zovete? Kikinda ili Kekenda, kako? Sve zavisi, jer ako se uzme da jedna od hipoteza je da je Kikinda dobila ime po jednoj biljci kekanj, kekenj, na mađarskom znači trnjima, onda i mogu reći Kekenda, jel da? A ovako normalno Kikinda ili velika Kikinda. Crveno svetlo važi za nas u fijakiru. Da bome. Moramo da stanemo, da ispoštujemo saobraćajne propise. To i konji znaju već kod nas. Je tako? Da bome. Na crveno stanu. Na, obavezno. Sad su se spremili kao i sad će na zeleno. Ajmo. Da. Dobro je bilo. Idemo do Suvače. Idemo do Suvače. Suvače se od centra grada nalazi negde oko kilometar udaljenosti. I nalazi se u središnjem delu drugog kvartalja, jer Kikinda je podeljena u 4 kvartalja. A kažemo drugog kvartalja Suvača. Suvača je, za one koji ne znaju, mlin na konjski pogon. Ova naša Kikinska sagrađena je 1899. godine, znači sam kraj 19. veka. Interesantno je reći da je u to vreme već bio izgrađen veliki Kikinski mlin, koji je već mogao zadovoljavati sve potrebe stanovništva Kikinde i okolnih mesta. Međutim, Suvača je bila interesantna zato što je ušur, procenat koji se uzimao za meljavu, u mlinu je bio 10%, a u Suvači svega 8%. U Suvači je bio crni hleb, što bismo sad rekli, od integralnog zrna. A neku pesmu ste napravili, Dragane? Napisali ste pesmu o Suvači. Da. Kaže ovako, pošto se Suvača nalazi, kažem, u središtu drugog kvartalja i na samoj obali reke Galatske, nekadašnje, sam je rekao ovako, u Galatskoj dolji, sred drugog kvartalja, stoji stara Suvača, vek je odbrojala. Nekada je žito mlela i hranila pola sela, sad zaboravljena stoji, s vremenom se bori. Pomeljarka nema, nesta pomeljara, suvačarsko kolo više ne klopara. Ne čuje se pesma, ne njište riđani, zašto mora Suvačo baš sve da ostari? Dragane, evo je Suvača. Da. Suvača ili ti mlin na konjski pogon sastoji se iz 3 dela ova sela zgrada. Znači, prvo imamo ovaj kupol. Imamo mi ključ da uđemo, imamo. Imamo kako da ne. Pa da stanemo onda da uđemo. E, tako. Da mi stanemo prvi, da uđemo. Prvi deo je ovaj kupolasti deo. Idemo u toplije, idemo u toplije krajeve. Znači, ovaj prvi kupolasti deo, to je zgrade, to je zgrada u kojoj se nalazi mehanizam na konjski pogon. Sledeći deo je deo gde se nalaze kamenje, gde se nalazi kamenje za mlevenje i sita, a onaj ona dva prozora, to je zgrada u kojoj je stanovao mlinar. Sad ćemo da pogledamo. Ja mislim da mi to možemo odlučati. Taj je pravi. Taj je pravi. Jedan pravi. Je bilo nekog zimusa ovdje, se dolazili posjetom, nisu? Pa jako redko se dolaze ovdje posjetom. Jedino neke ovako turističke ture i tako. I delegacije ovako. I delegacije, kao mi sad. Eto, ja sam zamolio gospodu iz Uglješe, odnosno iz Blina, da nam daju ključe pa da pogledamo. A ko brine ono što možemo pogledati? Ima i oni čovjeka koji brine o tome, onako, srme, od slučaja do slučaja, ali mislim, ne stalno.
Možemo pogledati prvo ovaj prednji deo ovde. Pamtite li vi da je Suvača radila? Pa ja bih trebalo da pamtim što se tiče godina, ali konkretno ne mogu da se setim, jer Suvača je radila do 52. godine. Aktivno je radila do 52. godine, od onda je prestala sa radom, međutim ona je još uvek, mehanizam je apsolutno ispravan, onda bi mogla svaku trenutku da počne raditi, ako bi trebalo, ne daj Bože. Evo vidite ovdje se mi sada nalazimo, znači to je ovaj vertikalni stub, to je takozvani pop, on praktično nosi ovu cijelu konstrukciju koja je praktično jedan točak sa naplacima i sa zupcima. Znači ovo je transmisija koja se prenosi na kamenje sa jedne i sa druge strane, ovdje što vidimo. Znači ovdje se prežu konje, ovdje su drčanici, gdje se prežu konje. Suvaču mogu da okreću 2, 4, 6 i više konja. Nekada čak i 10 konja. Zavisi koliko, da li radi jedan par kamenja ili 2 para kamenja. I zavisi da li su konji dobro uhranjeni ili su mršavi konji, jer bilo je svakakvih domaćina. Upravo, sad bih ja malo detalje, kako su vodili konje ovdje? To je vrlo interesantno, to je najinteresantnije pitanje. Vidite, ako ovdje može se pogleda, tu ima jedan konopac koji se povuče i ova cela skalamerija, znači ova konstrukcija kupasta, se pomera za otprilike 1 metar i kompletno se podiže ova jedna strana u kojoj se uvode konje, napravimo ovdje, gdje se uvode konje, ona se podigne za otprilike za visinu konja. I tako da tu se konju uvede unutra, par konja obično bude, onda se okrene za toliko koliko treba mjesta za sljedeći par konja i tako. Znači kada se svi konji upregnu, onda ima jedan kočijaš koji tera konje, a mlinar odande kroz one rupe kontroliše šta se dešava ovde i onda daje ritam kočijašu da li treba brže ili sporije. Znači, mlinar je kroz onu rupu, kroz onu bađu tamo davao... Da, on je posmatrao šta se dešava ovde gde su konje i gde je kočijaš i on je davao ritam kako će se uvače, da li brže ili sporije da se kreće. Možemo i da pogledamo kako je to izgledalo. Kako da ne, probat ćemo. Ede, idemo gore da vidimo. Tu ste rekli, Dragane, odavde, ovo su prostorije gde je mlinar boravio, je li? Ne, mlinar je... Ovde je radni deo. Da, mlinar je to, on je radni deo bio, da. Gore su, znači da krenemo odande. Hoćete vi prvi? Ali ne sačekajte gore da čujem šta vi govorite. E, nema struje, znači, definitivno ovde struje nije ni bilo. Nije nikad ni bilo. Bila je lampa petrolejska i ništa više. Znači, ovo je levak u koji se usipalo zrno i sada dole su 2 kamena. To je na principu žrvnja. Isti princip. Integralno brašno. Jeste. Jedan je kamen stabilan, a drugi je pokretan. Znači, e sada, kažem, nekada su oba para kamenja u isto vreme radila, a nekada samo jedan par kamenja. Zavisi koliko je bilo pšenice da se samelje, da li je trebalo malo intenzivnije ili i zavisilo i od toga, kažem, u kako su kondiciji konji i koliko ima para konja. A nije se žurilo uglavnom? Nije, boga mi. To je ona mogla da otprilike na sat između 50 i 100 kg samelje. Interesantno reći da je ovaj mlin čak i nekada i biber mleo. Nemojte pričati. Da, čak i biber se mleo. E sad, vjerojatno da to neke manje količine, ali i to se radilo. To je isto... Vanilo cimeti to još niste... Vanilo ne, ali za biber da. Da, morate biber načeli malo da bibera tu. Jeste. E, vidite, ovde su sita. Znači, ovde su sita, znate kako, na kom principu one rade. A, dobro vam je brašno, kikinsko, vidite. To je ovako radilo, ili teralo je sita. I sada tu je izlazilo belo brašno, sa one strane crno brašno i mekinje. Znači tri frakcije. Da, tri frakcije su bile. Ovde pored... A ovo je neki kako osigurač kontra, je li? Da, to je... To je neki mehanizam, na kontru da ne može da se vrati. Ne može se vrati, da. Verovatno to. Kad se podesi...
kad se podesi, onda se fiksira i... Ovo je morao da je lepu pesmu pevao dok je radio. Verovatno. To je taj ritam bio dok je suvača radila. E tako to je. Tako je to nekako. Čekajte da probam ja odavno. A dopada mi se ovaj kontra feder ovde, Dragane. Vidite ga kako je. Vidite, to je čelik. Kako je to čelična žica namontirana. Čelik je vrlo jednostavno, a služila svrsi. I sad samo ova kontra dođe ovako sa ove strane. Čak i žlijepo stoji ovde. Samo da proverim da li sam ja to dobro servisirao. Ko novo. Vidite, ovo je interesantno prostor, ovo ovde. Po čemu? A, lepa pečka. U toj prostoriji su pomenjari čekali na red. Dok su čekali na red, ova prostorija imala i jedan društveni značaj, ovako, to je bilo mesto okupljanja. Tu su se pričale one strašne priče o hajducima, otprilike TV dnevnik. Tu je TV dnevnik bio. Pa, kažem, to sam da kažem da su tu sastavili momci i devojke, pošto su čekali red. Znači, i bilo interesantno, nije imalo gde na drugom mestu. Tu su se sklopilo poznanstvo. Pa i tu, između ostalog. Jer nije imalo gde da se izlazi, to je bilo ovako mesto. To je bilo opasno mesto onda, za gazde koje su imali čerke, to je bilo opasno mesto. Jer svoje vreme, pa verovatno, onako kao spontano. Jer bilo je negde... Ali mora da su ovi kikinske gazde stvari da su dolazili prvo da izvide ko tu dolazi na melje. Moguće. Kakvi su to momci, kakve su to prilike, pa onda... Ali ima još nešto, kažu, kad je napravljeno kikinski mlin, onda su velike veće gazde u mlinu mlele žito, ovde je uglavnom sirotinjama. Ja zatvorim ovde, se ne hladi, ja šta mislim? A da, ne bi bilo lažno. Dobro, mi to malo pretvorimo vrata ovako. E, dobro. Kažem, ovde, uglavnom je sirotinja, ali interesantno je reći to da u gladnim godinama su čak, kada, tamo negde, ja mislim da to je bilo 836. godine, to nije bilo ovi suvrči, ali u ostalim suvrčama, su ljudi sami okretali suvrču, jer stoka je bila odnešena za Srem na ispašu, jer ovde je bila jako velika suša. Znači, u tim gladnim godinama su sami pomeljari okretali suvrčarsku kolonu.